želudac me boli, treba mi hitno lek. Ne smeji se ti kuberativo. Jel u pola dvanest onda kreće? U mene isto želudac, vidi kiselina me ubija, ne znam šta će, rekao sam tri puta reporteru. Ne jebe me, gile, 5%. Nega tu boli. Mene još sve kiselina me odvaka na povraćku na tebe. O, što me muči. Ja, zašto mi je ovako smešan sada? Kiselina me, batko, muči, kiselina, želudac. A tražio sam lek već tri put, ne jebu me, stručno. Sve, batko, odete, imaš...